Danas na granici Tajlanda i Kambodže preokret koji malo ko očekivao. Posle skoro 3 nedelje žestokih sukoba sa stotinama poginulih vojnika i skoro milion raseljenih civila, dve zemlje su postigle hitan dogovor o prekidu vatre. Dogovor je stupio na snagu u podne po lokalnom vremenu, a linije fronta ostaju zamrznute tačno tamo gde su sada. Civili iz pograničnih zona konačno mogu da se vrate kućama, dok se obe strane obavezuju da uklone mine i stabilizuju sektor koji je posljednjih meseci bio potpuno razoren. Prelomni trenutak postignut je tokom vanrednih pregovora na graničnom punktu u provinciji Chanthaburi. Uz diplomatsko podsticanje SAD i Kine, ministri odbrane Tajlanda i Kambodže objavili su da će, ukoliko se primirje održi 72 sata, Tajland osloboditi 18 kambodžanskih vojnika zarobljenih još u julu. Ali, uprkos optimizmu, tenzije su i dalje pod površinom. Tajland je otvoreno upozorio da zadržava pravo na samoodbranu ukoliko dogovor bude prekršen. Kambodža, teško pogođena vazdušnim udarima i gubicima, javno sumnja u iskrenost druge strane. Prekid vatre dolazi nakon što je prethodni dogovor iz oktobra, uz direktno posredovanje Donalda Trumpa, propao već početkom decembra. Ovoga puta primetno je da Trump nije lično uključen, što dodatno menja dinamiku pregovora. Da li će ovaj sporazum izdržati pritisak terena i nacionalističkih emocija koje gore u obe zemlje, ostaje da se vidi. Za sada, region prvi put posle nedelja krvavih borbi ima mrvu nade.